Bili su da kažeš mobilni telefon, šta je ovo? Kažeš šta, ti možeš da govoriš cijeli svijetom, još da vidiš to, ti niko ne bi ni vjerovao. Tako je nekada bilo sa ogledalom. Ljudi nisu imali ogledalo, prvo ogledalo kad je bilo, prošetao se neki baštovan kroz baštu i nađe ogledalo, nikad u životu nije vidio, služio nekoj vlastelinskoj kući, oni su imali, neka dama je imala i kako se šetala izgubila, on je našao, šta je ovo, pogleda i počeo se smije, kaže, a ovo je moj tata. I onda ljubomorno čuo to ogledalo vidi svoga oca, znaš i sve, pod jastuk. Međutim, žena, ko svaka žena, vidi da nešto krije, nešto tu ima sumnjivost. I kad on izađe iz kuće, ono podgleda i počne da plače. On me s nekom varao. I onda tad je bio protav, ako oni su ovi sedeli kao ja, oni su bili oni koji tješe i mire i razumiju i savjetuju, ona pravo kod svog duhovnika, starca. I kaže, oče, strašno plače, suzu stiže. Kaže, šta je jedno, što ti je? On me vara. A ne mogu pričati, ja ga toliko znam dobro, to on nije takav, ne mogu li to pričati. Ako ne vjerujete, pogledajte. On pogleda, pa počne se smije. Kaže, da čeri moja, ovo ti je Sveti Nikola. Da ćemo pjesmu naših sestara,